U subotu na motelu Šumica održan je humanitarni bazar za lečenje četvoro dece, Zlatana Orsića, Taru Stojančev, Vanju Malovića i Mihajla Stamenkova. Humanitarni bazar otvorili su glumci Anja Mit i Ljubomir Bandović, kao i najmlađi sugrađani, članovi hora Sanjalica, koji su prisutnima prikazali svoje pevačko umeće. Organizatorke ovog humanitarnog bazara su Slađana Velaga Praštalo i Dragica Paskaš. Slađana ističe da je ovo drugi bazar ovakvog tipa, a pre toga je bilo organizovano nekoliko manjih. Počeli smo sa dečijim horom iz Renjanina, koji su onako mali mališani koji su jako slatko otpevali. Zatim je tu bila Anja Mit, koja je pevala također dečije pesmice, i Ljubo Bandović, koji su onako predstavio deci i malo šaljiv način. Za same roditelje dece kojima treba pomoć je jako značajno i velika im je podrška, da kažem to, jer sami ne mogu da izgore sve te pare koje treba da se sakupe, to su jako velike sume, tako da im znači bilo koja podrška, da li ovako u vidu bazara, da li putem poreka, licitacija i bilo čega, znači puno im znači. Sad gradu ne znam, pošto vidim da je danas slab odziv jako. Prošli put kad smo pravili 27.6. također bio bazar, bio mnogo veći odziv ljudi, prilično teško, nespavanje, znači telefoniranje, silno, jurnjava, ljudi koji nas podržavaju, tako da kažem, znači treba sve to pronaći i verujte mi da je prilično stresno i prilično teško. Hvala bi da nas podrži još više ljudi, da dođe, znači da zaista pomognu deci. I to ne samo, ajde sad, eto da kažem, imali smo malih, da kažem, problema, znači na društvenim mrežama, gde su, znači, nas na neki način pomalo osuđivali kao zašto, gde su ostala zrenjaninska deca. Mi ne možemo, znači, da za svu decu, jako je teško, znači, zabrati za koje dete. Znači, mi smo sedeli danima i razmišljali kojoj deci da pomognemo. Znači, tu su naše zrenjaninska deca prvenstveno, ali ne možemo uvek za istu decu i gledamo, znači, tu budu svaki put druga deca i ona kojima je prioritet, znači, kojima je zaista potrebno, znači svaka, i da vidimo da ima napretka. Znači, to gledamo na taj način. Tako da, mislim da ljudi ne shvate pogrešno to kako mi radimo, jer to je humanitarni rad, znači i svi su naša deca, i Vanja je naša deca, i Mihajlo, znači i Vukašin za koga se sakupljalo, i Lana, i znači oni su svi naša deca. Znači, mi njih smatramo kao sve našu decu, ali, kažem, trudimo se da pomognemo prvenstveno zrenjaninskoj deci, a onda i svima ostalima. Ksenija Orsić, majka Zlatana Orsića, ističe da su bazari jedni od značajnijih načina da se deci pomogne. Ovo je Zlatan, moj sin, nastradao je 10 godina, sad već ima, i posle toga je bio dugo u komi, pa u banji, u bolnici, i onda smo nastavili rehabilitaciju ambulantno. Postigli smo uspeha kod nas u našoj Milanačkoj banji, ali smo tražili nešto što će mu više pomoći, pa smo našli kliniku u Nišu i sad smo bili 4,5 meseca i dalo je super rezultata. Pošto je ovde neravan teren, pa je Zlatan zato u kolicima, inače Zlatan hoda sad sa štapom uz malu asistenciju, i stvarno je postigao velik napredak, tamo su jako prezadovoljni, mi naročito, ali nam treba još te rehabilitacije robotikom, tako da se pripremamo za proleće da idemo ponovo. Jako su značajni, neko misli da nije, ali stvarno doprinesu, i pogotovo kad vidite da se skupi puno naroda, onako bude vam puno srce i duša, što se na takve stvari narod odazove. I stvarno ono što kažu, nečije malo nekome znači mnogo, i mi smo zahvaljujući bazaru prošle jeseni i bazaru u februaru skupili recimo polovinu sredstava samo od bazara da bi Zlatan mogao da ode na tu rehabilitaciju. Ono su ostalo bili prilozi preko SMS-a, preko uplate na njegov račun u fondaciji. U muzičkom delu prisutna je zabavljala i pevačica Slađana Đurić. Ona je došla da pruži podršku i pomogne koliko je to moguće. Nažalost, za sada na ovakav način najviše se i pomogne, da kažem, deci. Opet, nažalost, ima jako puno njih kojima je pomoć potrebna i treba se odazvati, što kaže, koliko ko može, njima to znači puno, tako da ja sam onako punog srca došla da podržim, eto, koliko mogu s moje strane.
povrh toga što imam ovde i brata koji je među tom decom kome pomoć potrebna, tako da znači puno u svakom slučaju. Zbog slabije posećenosti prikupljeno je 104.040 dinara. Iznos je podeljen na 4 jednaka dela, što znači da je za svako dete izdvojeno po 26.010 dinara.